Vraćam ove minđuše zato što mi je gospođica Dragana, vaša novinarka, rekla da je to moderno i da se tako nosi u Americi, da J.Lo tako nosi. Sam rekla, bože, ovo je Srbija, ali nema veze, ja želim da ispoštujem Telegraf RS i naravno tebe. Biću kao J.Lo. Da. Pa dobro, počet ću to da praktikujem, šalim se. Biće onda vidi ove šta glumi ova, šta je ovo. Ali došla si iz Amerike, imaš pravo. Apsolutno. Kako je bilo na američkoj turneji? Bilo je dobro, lepo sam se provela, nastupi su bili super. Dosta toga sam i videla, dosta dobrih ljudi upoznala, ali postoje jedno veliko ali, predugo smo bile tamo. I mislim da i poslednjih 20 dana što sam mogla da uživam, nisam uspela jer sam čekala taj famozni 15. februar kad ću sjesti u avion i vratiti se za Beograd. I to mi je za nauk, naučila sam da više ne dogovaram turne duže od 20 dana, međutim sve u svemu, da ne bude kako samo kukam, bilo je dobro, zadovoljna sam, dobro sam se provela, upoznala dosta novih ljudi, zaradila i ono, gde ćeš lepše? Kaže da ti je bilo dosadno, pa zar nije bio neki lep momak da pravi društvo damama? Ma kakav lep momak kad ja od Kristine nisam mogla se odvojim, to je prosto bilo... Pa dva momka? A ne, nas dve smo nekako bile dovoljne jedna drugoj, tako da nije bilo dobrih momaka. Niko nam nije prilazio, iako sam pročitala svašta, mislim svašta, dosta lepih stvari koje ja želim da poverujem. Ali ne, zaista ništa toga se nije desilo. Držali smo se jedna druge i to je to. Kristina mi je rekla da ste u dobrim odnosima, međutim u medijima se pisalo da niste baš prijateljski nastrojene jedna prema drugoj. Ma kak? Ne, znaš kako, sad sam dobra jer sam uspjela da prikupim njene fanove. Sad ću početi da ih hejtujem kako bih uspjela da prikupim fanove one druge strane, znaš. I onda ću imati čitavu armiju oko sebe, šalim se, bolim ovo za to. Dobre smo bile zato što je svaka priča za sebe i ja sam priča za sebe, takođe i ona. Bila je neopterećujuća kao i ja njoj. Kad smo htjela da ćutimo, ćutale smo, ako smo žele da pročitamo, to smo uradile. Bukvalno me nije opterećivala kao ja nju, kao ni ja nju. I to je bilo to, znaš. A što je stvarno čudno, nekad otputuješ sa najboljom drugaricom, pa se nešto posvađate oko nekih gluposti. To se nije desilo između nas dve. Na kraju smo se smuvale, žalim se. Super je bilo, stvarno, što se toga tiče, nije bilo nikakvih nekih negativnih emocija, osjećanja, šta više, podržavale smo jedan drugu. Nova pesma, Tajni znak. Kakvi su tvoji utisci, kakvi su komentari? Verujem mi da ne znam, pošto je juče izašla pesma, izbegavam da čitam komentare. Znaš, hoću da malo prođe neko određeno vreme i da vidim šta se tu zapravo dešava, ali na Instagramu vidim da masa ljudi šeruje i masa ljudi komentariše kako vole u stvari tu Katarinu koja peva, šta je to, turbo folk, mislim, nije narodna, nije zabavna, to je turbo folk. Ljudi mene tako vide, ljudi meni veruju. Samim tim i ja sebi verujem. I jako sam zadovoljna saradnicima, zadovoljna sam pesmom. Meni se sviđa. Uglavnom, dešavalo se da snimim nešto što mi se ne dopada. Ali što se ove pesme tiče, u dubini duše osjećam da sam to zaista ja. I nadam se velikom uspehu i da će postati hit. Kako ti daješ tajni znak? Jesi suptilna ili nisi? Ili si direktna? Ja sam smotana. Kako to izgleda? Ne znam, uglavnom nisam sa pletom, žalim se. Ne dajem, ne znam, i ranije kad sam pokušavala kao da pošaljem neki znak, to je bilo jako smešno. Ili ne budem hrabra i ne pošaljem ništa. Ne dam nikakav signal, nikakav znak, tako da, to se toga tiče, ja sam zaista smotana. I ako mi je neko prišao, prišao je tako, ničim izazvan, jer sam mu se dopala, ne zato jer sam mu ja dala zeleno svetlo. Možda... kao izgledam drugačije, ali verujte mi da sam jako smotana.